E, dakle, teme kojima ćemo se mi baviti, o čemu ćemo razgovarati u narednim minutima, nakon razgovora sa koalicionim partnerima, naprednjaci će izaći sa imenom mandatara za sastav nove vlade i to je juče posle konsultacija sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem izjavio lider stranke Miloš Vučević. Socijalisti su spremni za nastavak saradnje sa Srpskom naprednom strankom. Prvom sastanku radne grupe za unapređenje izbornih uslova u Srbiji prisustvovali su premijerka Ana Brnabić i predstavnici kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava i delegacije Evropske unije. Onda ćemo pričati o Kopaoniku. Tamo je počeo 31. biznis forum na kojem učestvuje više od 200 stručnjaka. Pričat ćemo i o Rusiji. Dimitri Medvedev je pokazao javnosti novu mapu Rusije. Vrlo interesantno. I danas je super utorak. Dakle, ali ono što je možda i najvažnija vest jeste da Trump može da učestvuje u izbornoj trci u Koloradu. To je odlučio Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država. Moji gosti ovoga jutra, Robert Čoban, predsjednik Color Press grupe i Marko Lakić, novinar Politike. Zdravo, kako ste? Sve dobro? Evo, spremni. Spremni, dobro. E, šta je vama najvažnije? Ustali ste jutro i kažete, e, čekaj da vidim da li se nešto promenilo, u kojoj oblasti? Kada je reč, naravno, o političkom životu u Srbiji. Pa da se formira vlada. Mislim, zato što je to preduslov za sve dalje, ali tako i za ekonomiju i za, da se razumemo, to je nastavak neke politike, nekog, da kažem, kontinuiteta, jer bez toga, ne, po meni to je apsolutni prioritet. Mislim, ja kad pričam o biznis forumu, to se naslanja tako i na ekonomiju. Zamislite, sad imamo neke, recimo, velike turbulencije na tom planu. Da li se to nastavlja, ko će doći, ko će nastaviti. Sve to izaziva neke, znate, kažu, izborne godine su obično izgubljene godine ekonomske, ili tako? Pa to svi kažu, ali nekako... Pa kod nas je to nešto učestvo. Mi smo naučili da u tim izbornim godinama nekako plivamo. Ali kad kaže Vučević, razgovarat ćemo sa kolegama iz SPS-a, Saveza vojvođanskih Mađara i sa još nekim manjinskim strankama, onda smo nekako, čini mi se, tu temu, vi kad kažete najvažnije je da dobijemo novu vladu, mi smo temu nove vlade potpuno bacili medijski u stranu. Važnije je šta će biti sa beogradskim izborima, odnosno šta će biti sa Beogradskom skupštinom, time smo se bavili u medijima, pa onda smo čekali hoće biti, neće biti, imali kvoruma, nemali kvoruma i tako dalje. I na kraju imamo epilog cele te priče, idemo na beogradski izbor. I kao da su beogradski izborni i centralna tema, kao da se iz Beograda kreće zato što je Beograd ekonomski centar. I ne zaboravite, sve se dešava u Beogradu. Mislim, a opet vlada je preduslov da bi se raspisali izbori ili tako na nivou Beograda. Sve je to apsolutno povezano, zato što, mislim, ne možete da kažem da pravite tu greške u koracima, jer ne zaboravite, Beograd je vrlo bitan, Beograd je centar apsolutno srpske ekonomije, zatim projekti koji dolaze, to je Expo. Ovdje su pare. Tačka. Mislim, sve se počiva apsolutno na tome, tako da, eto, u principu to je suština svega i kad ja kažem ekonomija, znate kako, previše politikanstva, premalo ekonomije u Srbiji ima. Od ekonomije se, pravo da vam kažem, živi, od ekonomije jača vojsko, možda i naš, da kažem, međunarodni položaj zavisi od naše ekonomije. Koliko tu budemo dobri, koliko tu popravimo performanse, mi možemo da budemo apsolutno, da kažem, uspešnije zemlje i zadovoljnije društvo. Sad ste rekli da na Kopaonik dolazi 200 stručnjaka, ali tako ekonomskih. Tu se valjda kroji neka ekonomska politika ove zemlje u nekom narednom periodu. Pametni razmišljaju dalekosežno. Onako da kažem, oni neki neiskusni razmišljaju od danas do sutra, možda eventualno do kraja godine. Dobro, i onda nas, apropo cele te priče o formiranju nove vlade, interesuje ko će da bude mandatar, onda nas, praktično premijer, jel tako, onda nas interesuje ko će da budu novi ministri, ko će da bude u novoj vladi, ko će od starih da ostane, od novih da dođe. Ovo što si malo čas rekao, vratio bi se sekundu, pravu si neko je sve to oko vlade i ta nagađanja, protekla dva ciklusa tih republičkih izbora se čekalo zaista predugo. Za moj ukus i 2020. mi smo dobili vladu tek krajem oktobra i 2022. isto je bilo nešto krajem oktobra, znači ono baš su neki svi rokovi iskorišteni i ja znam da je to po zakonu i da političari mogu da rade to kako hoće, ali iz iskustva našeg iz privrede sve je poluzamrznuto. U tih pola godine niko ništa ne kreće, svi ministri gledaju da li će ostati tu, neće da započinju nikakve važnije projekte dok ne vide da li će ostati tu i to je, mislim da je jako važno da ovo sad desi
Što pre? Pre beogradskih izbora. Pa pre beogradskih izbora, mislim, je lako. Ako beogradski izbori, ono što je meni, bio sam neka konferencija u Alžiru, pa nisam bio pratio baš svaki dan medije, zanimljiva je sad ova priča od 28. aprilu. O 28. aprilu. Mislim, u kom smislu ti je zanimljiva? Otišao sam u kalendar da vidim. Jer ima mnogo aspekata. Ne, jedan jedini i svima je jasno koji. Znači, ako opozicione stranke misle da njihovi glasači nisu dovoljno motivisani posle svega, posle svih priča, krađe, ovoga, onoga, da taj vikend uoči 1. maja odu u Pandorf ili Budimpeštu ili gde god da idu dan kasnije, nego da će ih to omesti u rušenju vlasti u Beogradu, onda je očigledno upitna motivacija tih ljudi. I ako vi nešto zaista želite, ja mislim da opozicija ima razloga za zadovoljstvo u Beogradu. Prvi put se ta građanska opozicija nije raspala posle izbora. Evo, ostali su, nismo čuli bar da neki... Pa čak se ukrupnjavaju. Da neki pobegao. Znači, desnica, ta koja je prešla cenzus, je negde tu uz njih, koliko vidimo, ali tako, Jovanović. Novi DSS. Zaočekivati je sve ovo što je palo po cenzus, ispod cenzusa od desnice, da će se jednim delom priliti Jovanović, da će se priliti deo ovih, ne znam, Tadićevih ili koje to iz građanske opcije ostao. Znači, opozicija ima stvarno velike šanse u sad ove kontrole, ODIR, rezolucije Evropskog parlamenta. I da je sad problem da neko nema dovoljnu motivaciju da glasa za te promene, nego da ode negde dan duže ili kraće, a vidio sam, to je nedelja, posle toga tek dolazi, ili tako, i 29. i 30. i 1. i 2. maj. Uopšte nije 28. ne potpada, nije nedelja u okviru praznika. Mislim, Jovana, svi znamo kako to izgleda kod nas. To smo mi navikli da idemo da petak, malo uštinem od petka, ponedeljak i utorak, čim su usred nedelje, to mi je neradno, ali zato... To govori da ti ljudi žive dobro. Znači, da ti ljudi koji tako spajaju, prosto žive dobro, oni jesu verovatno većina njih, i to je taj paradoks ne samo kod nas, u mnogim zemljama, da siromašniji glasaju za vladajuću stranku, a bogatiji glasaju za opoziciju. To bi trebalo da bude obrnuto, jel tako? Revolucije su nekad dizali siromašni. E, onda ako ti bogatiji treba da glasaju za opoziciju, konkretno u Beogradu, za građansku opoziciju, i ako njihov motiv nije dovoljno velik da bi oni skratili sebi taj produženi vikend za dan, dva, onda smo tu stvarno u problemu. Onda njima verovatno nije tako loše, jer da im je loše iz nekog razloga koji je jači, to ne bi bio problem. A vidim da se to sad pominje kao problematičan datum. To je centralna tema, pa onda je Đilas juče probao kao da promeni malo narativ, da ne bude baš kao da je samo zbog odmora, jel? Da, pa nego zbog čega. Nisam čuo, šta je rekao? Rekao je da ako ne budu promenjeni izborni uslovi, ako glasanje bude zakazano za 28. april, jer deo birača neće biti tu, oni neće izaći na izbore. Srbija protiv nasilja. Pa eto, i šta su dobili 2020? Mislim, je li im treba išta? 2020. nisu izašli, prepustili su SNS-u, sve beogradske gradske opštine, sve gradove i lokalne samouprave po Srbiji. I šta je bio rezultat? Ništa. Ja mislim da bi po opoziciju bilo katastrofalno da otprilike vlast jedva čeka da oni sad to bojkotuju. Razumeš, zato što prosto, mislim, sebe će lišiti učešća onda u mnogim opštinama gde imaju ozbiljne šanse da postanu vlast. Da, ali kad Đilas kaže tražim lex specialis kojim bi se izbori odložili u odnosu na zakonski rok sve dok se ne primene preporuke ODIR-a. Dakle, ako se traži da se sve preporuke ODIR-a primene... To se neće desiti. Da, ali vrlo jasno tamo stoji. Dakle, preporuke do sledećih izbora treba da se dese. Oni i u Evropskoj komisiji smatraju da je završen jedan izborni ciklus i da je dovoljno vremena u naredne 4 godine da se sve preporuke. Postoji nešto što sigurno sam može da se sada primeni. Ali eto, ništa od toga nije bilo primenjeno i ne znam nija šta, optužbe su za ovo, ono, uvoz birača, selidbu birača, pa je opet opozicija tako dobro prošla da vlast ne može da funkcioniše Beogradsku, ne može da formira Beogradsku vlast tu sa jednim, dva Nestorovićevim. Znači, oni su na pragu do pobede u Beogradu. Ne govorim ovo što je ironično. Znači, oni ako bi sad bojkotovali ove izbore,
Pa to ili neko kod njih radi ozbiljno za vladajuću stranku, ako bi to uradili, ili su stvarno sišli suma. Mislim, ja to stvarno ne vidim drugačije. Šta si hteo, Marko? Ma, ono, zar nije Pandorf, nego tad Beograđani idu kući, da se razumemo nešto, mislim. Pa ima i toga, da. Pa nije ne to, nego to jeste suština. Ne, ne, ipak, ja mislim da se računa na ove koji idu u Pandorf, to su sigurno glasači opozicije. Ovaj, ne šalim se, stvarno. Ovi koji idu kući možda još glasaju za SNS. Ja sam za Sretenje išao do Tazbine u Hercegovinu i to je na graničnim prelazima bilo ovako. Se izgubio 2 sata i tamo i 2 sata nazad. To su jednostavno neke pravilnosti koje vi ne možete da zanemarite. Tako da tu možda još ima neke, da kažem, logike. Izvini, kad si išao, pošto je Sretenje bilo u četvrtak, jel si krenuo u petak? Ma ne znam, nije ni bitno, ali krenuo sam, mislim, ja sam svakim... Pa ne, vrlo je bitno, jer ovde pričamo o tome da su da se prvo jutro, prvo veče, ko koristi priliku, što je, mislim, ono, ko ukrade još, ali tako jedan dan spoji, treba stići, daleko je, Trebinje, Drvar ili otprilike, sve to odreda, da li Crna Gora sada ne bude da... Dobro, je li realno da se traži neki lek specijalis? Ma nije, apsolutno, ali da kažem što, kad pričamo o onoj, mislim, generalno rezoluciji Evropskog parlamenta, ona je bila dobrim delom pucanju u nogu samoj opoziciji. Znate, mislim, to priča o dovođenju nekih posmatrača i to povezivanje, da kažem, to izbacivanje tog pitanja u prvi plan na međunarodni nivo, da otprilike nama trebaju ponovo tutori. Znam da je dobar ljudi deo to dožive otprilike vrlo nezadovoljni zbog time, jel tako, mislim, jer nismo ipak banana republika, oni mogu da traže neku pomoć i da kažem, evo, dobili su preporuke, nije neko rekao da pokradeni su izbori ovako, onako. Ali znate kako, mislim da u opoziciji propozicija ima jedan ozbiljan problem, to je što nema lidera. Srbi vole da glasaju, pravo da vam kažem, za lidere i kada smo pričali o beogradskim izborima, suština je sve otprilike da li su za Vučića ili protiv Vučića, mislim, ne postoji ni jedna. Koju mi možemo da artikulišemo u temu, evo, kao Beograđani? Između čega ćemo mi da biramo? Da li mi biramo za Expo, da li će Expo da se gradi, da li Expo neće da se gradi. Jasno nam je da neće biti beogradske teme na meniju ovoga puta. Pa ne, ali ja kažem, zato mislim, nisu tu uopšte da kažete neke, mislim, to su u principu ono kao republički izbori, samo ali tako na jednom lokalnom, da kažem, skraćenom nivou. Suštinski je ista agenda, ništa nije promenjeno. Evo, ja kao Beograđan ne mogu da definišem apsolutno ni jedan program da bi ja birao, da kažem, glasao za jedne ili za druge. Šta će meni popraviti živo? Da li će nešto se pojaviti, nova parking mesta, radit će bolje, tako, gradski prevoz ili nešto? Ne, apsolutno se ne bavimo ničim na lokalu. Ma ne, niti ćemo se baviti. Ali ćemo se i tekako baviti u narednim danima o tome, prvo, ko će da uđe u izbornu trku. Od onoga kada je Šapić izašao i rekao, dakle, ovo su praktično odlučujući izbori. To je bilo, čini mi se, u subotu da su on, Orlić i Brnabić održali konferenciju za novinare. Jasno nam je da se ide u jednom širokom bloku, vladajuća koalicija, ne samo sa SPS-om. Juče je on rekao da očekuje da će tu biti verovatno i zavetnici, da svako je dobrodošao ko želi da se priključi toj politici napretka, prosperiteta i tako dalje. S druge strane imamo veliku koaliciju okupljenu oko Đilasa i SSP-a. Dakle, što kaže Robert, nisu se raspali oko te priče Srbija protiv nasilja. Imamo Miloša Jovanovića koji je unutra i pominje se sada Savo Manojlović. Pa ni dosta nije raspao uoči izbora, oni su se raspali tek posle, znate, tek kada se skupe i kada počnu da artikulišu svoje osobenosti, svoje interese, to posle ste od toga se pojave ti disonantni tonovi, da kažem, ono kao harmonika koja se razlači, nikako da artikulišu svoje želje. Jeste, ali hoću ti kažem, dakle, u jednom trenutku smo mislili, evo, ni 2 dana, da ćemo imati 2 velika fronta i da će ostali biti praktično marginalizovani, da verujemo da će ići Nestorović, ali sad će ići i Nestorović i onaj drugi deo mi, pravi, odnosno registrovani mi, Glas iz naroda. Ali možda je to fingirano. Ja recimo ne odbacujem apsolutnu mogućnost. Možda su oni, znate kako, suštinski oni bi trebali po nekom, možda mojoj nekoj logici, da najviše profitiraju sad iz ovih novih. Ko, mi? Da, pa apsolutno. Ili Nestorović? Pa Nestorović, mislim, znate kako, ispaća da je on vrlo, je li tako, da kaže, principijalan, jer tako ima uzvišene ciljeve, nije potkupljiv, nije se prodao. Zašto ne bi, ja recimo, i on pokupio dobar deo glasača? Jer ako su oni sa, da kažem, internet platformom tako dobro prošli, njima se ovo između ostalog, pravda, kaže, dođe kao dobra reklama. Pa nije samo sa internet platformom.
Pa suština... Bilo je njih i na televizijama. Pa jeste, ali slažem se, ali kada pogledate, vi, mislim, oni su sjajno prošli, što su pričali o Nestoriću. Nestorić je čovek koji kad pričate s njim zvuči kao da ste popili neki lek za smirenje. A onda uzme priča o vanzemaljcima, plavim očima ili ne znam, i onda vi kažete, čekajte, ovo lekar, taj poznati nadaleko. Ja mislim da će oni dobro proći sada, da će njima ovo doneti neke, da kažem, dodatne glasove, ali to isto ostali su principijalni. Čak ja mislim da možda je se ovo bilo fingirano. Zašto bismo isključili svu tu, da kažem, mogućnost? Ajde, Savo Manojlović, vratite mi se na njega. Dakle, vidim Čeda na mrežama najavljuje da će učestvovati. Vidimo juče Vladimir Gajić kaže da se suštinski njegova stranka uz Sašu Radulovića, dakle, to je Vuk Jeremić Radulović, i pozivaju Dveri koje čekaju da se izjasne da li će sa njim. Vade iz ormara sve što mogu, pravo da vam kažem, da izvade otprilike i ono, mislim, da znate kako Čeda. Gde je više Čeda, apsolutno bitan, da kažem, neki politički akter. Mislim, on se u medijima prepojavljuje zbog nekih, da kažem, stvari koje nemaju nikakve veze sa politikom, nego što je on, da kažem, neko uticajan ili može eventualno nekoga da motiviše. U Srbiji ljudi ne shvataju da je nekada vreme nekim političarima prođi, da je ono apsolutno ograničeno i da jednostavno mogu da završi karijeru. Meni to, pravo da vam kažem, ne uliva nešto. Mislim, jedino ako cenzus bude spušten na ispod 1%. Pa da onda... Na koga misliš? Sve ove koje se sada... Da ne bude da vređamo bilo koga, sve ove koje si ti pomenuo. Da ne prozivamo, da. Ovo, ja ne mišam. Šalim na stranu. Ja mislim da će ipak ovde doći do tog, na ovim izvorima, nekog dvopartizma. Znači da ćemo imati dva velika bloka, da. Vi ste možda u pravu da je s jedne strane Nestorović ostavio utisak principijalnog, ali mnogo je tu bilo konfuzije. Evo, ja nisam mogao da pohvatam ko je tu koga smenio, ko je odakle otišao. Juče je Ljepojević ovde objašnjavao kako su se, u stvari, oni su na tom predsedništvu, oni su hteli da postanu stranka. Da, da, da. I prvi put je meni, u stvari, juče jasno o čemu je reč. Jeste, evo, mi koji tu nešto kao pratimo to. I Ljepojević je objasnio, oni su želi da postanu stranka, njih ima sedmorica osnivača i Nestorović je rekao, ja ću da budem predsednik. I njih, ne znam, četvorica, oni su, pošto su oni glasali, jel? Njih trojica su glasala za, čak i Ljepojević koji je ostao u tom izvornom Mi glas iz naroda, četvorica su glasali protiv, Nestorović se pokupio i otišao. Dakle, to je trajalo 3 minuta, posvađali se i krenuli da budu ljuti jedni na druge zato što su pale teške reči. Ja juče kažem, dakle, vi nemate nikakvo mimoilaženje u političkim stavovima, u idejama. Ne, oni su se samo kao ljudi posvađali. Ali pominjene su tu i neke šestocifrene sume. Pominjene su cifre, tako je. I svašta. I to ja mislim prosto da je okrenilo taj imidž koji su oni imali, ti su pravo prvo preko nacionalnih televizija nekih, a onda preko društvenih mreža i tako dalje, ili paralelno. Ja mislim da nisam siguran će oni ovaj puta jako dobro proći, može se preći cenzus, ali neće dobiti. Mislim da će se sada u Beogradu birači podeliti, da vlast to zna, zato je ukrupnila, prosto da ne bi i oni izgubili te neke procente koje bi SPS, ne znam, oni su SPS stvarno uspeli da smanje, da ga bukvalno prepolove, malte ne, u 2 godine između 2 izborna ciklusa. Ja mislim da će ovde, ne znam koliko to vlastima odgovara, ta plebiscitarna atmosfera za ili protiv, da nemate tu neke Raduloviće, ne znam nija šta. Pa znam, ali imat ćemo ih. Pa imat ćemo ih, ali nisam siguran koliko će oni... Mislim da su suštinski nebitni. Da, imali smo ih i prošli put. Eto, mislim, imali smo ih i to... Matematički, Radulović i Tadić su trebali da pređu cenzus, ali prosto ta koalicija nije funkcionisala. Tadić je bio pretpostavljen neki građanski opredeljen čovek, bivši predsednik sa nekim manirima, a Radulović je već počeo da zvuči kao na neki antivakserski taj ovaj... populistički fazon, tako da to nije... I zaboravio si i treću, dakle, Ana, otete bebe. Da, to tek da ne pričam. Mislim, taj koktel dobro nije eksplodirao. Stvarno, jako, mislim, baš kad mislite da je matematika, to mislim da je Vučić rekao kao politika, nije matematika. Zaista nije, ne možete vi uvek baš sabrati sve. A kako vidiš potencijalno, dakle, Gajić, Radulović i Dveri? Čak se ne pominje da će Boško Obradović, neće Boško Obradović, nego samo kao zvali smo Dveri.
Ne znam, taj Salto Mortale Milice Zavetnice, mislim, koji je zaista spektakular, je, mislim, u dobroj... Šta je spektakularno to? Spektakularno je to sve njen promjena, njenog narativa, ponašanja, što je pričala pre izbora, šta priča sada, i to je tako, pa je tako, nema što... Ona sad kaže da ona podržava zbog patriotskih razloga vlast, iz istih patriotskih razloga je napadala tu vlast zbog briselskog, ili tako, sporazuma pre izbora, ali nema veze, ona je kako god ona je sebe na neki način svoje pitanje rešila. Ali ovi svi koji nisu rešili svoje pitanje na taj način, oni prosto mislim da nemaju šanse. Mislim da će ljudi reći ili glasam to za Vučića, za Ekspo, za sve ovo što je bilo do sada i što se planira se uradi, ili sam protiv toga. Kolega je u pravu, ne vidim tu nekog lidera. Đilas, na njihovu žalost, nije osoba koja je lider u smislu da sad njega neko podržava strastveno. Dobra, ne možemo da očekujemo da će, recimo, Đilas da bude sada kandidat opozicije za gradonačelnika. Ha! Čak i to gde on, ja nisam Beograđanin, ali ljudi su dosta, mnogo ljudi je dosta lepo govorilo o njemu, kao što su govorili o Šapiću na Novom Beogradu. Zaista, mislim da većina Novog Beograđana se Šapića seća po dobrom za vreme njegove vlasti na Novom Beogradu. Mislim da njima treba neko, i to ti sad nisi pomenula, ali je pominjen ovih dana, eventualno uključivanje sad ovih ljudi iz Proglasa. Jeste, pa dobro, zato što to se i kaže u saopštenju SSP-a, dakle, Đilasove stranke se kaže, očekujemo priključivanje, ne kažu Proglasa, nego kažu mnogih javnih ličnosti i ljudi koji podržavaju našu ideju. To je bio problem njihove prošle kampanje. Imali smo dva paralelna verzuma. Imali smo Proglas koji je bio aktivan, obilazio Srbiju, imao konkretna lica, Bjelogrlića, Cecu Bojković, sve. Imali smo Srbiju protiv nasilja koja se stalno nešto, te se krila iza Proglasa, te se krila iza studenta, te ne znamo ko su tu njihovi lideri. I opet su sasvim dobro prošli. Mislim da ako te poznate ličnosti iz Proglasa im se još priključe, da su njihove šanse zaista velike. I pored Pandorfa 28. aprila. Dobro, ali kada gledamo opoziciju, onda kažemo, ok, dakle, gledamo opoziciju koja je učestvovala na prethodnim beogradskim izborima, opet se vraćam na Savu Manojlovića. Dakle, Savo Manojlović nije za Mariniku prava opozicija, to piše Blica, piše to apropo gostovanja Marinikinog na jednoj televiziji, gde je upitana za Savu Manojlovića konkretno... Ono još pre dve, tri nedelje. Ne, ne, da, da. Ali upitana konkretno za njega i kaže, dobrodošao je svako. I ovo sad, što je bilo. Dakle, svako je dobrodošao. Ne izjašnjava se da li hoće njega ili ga neće, a to pre dve, tri nedelje je bila ona varijanta gde je objasnila da je on malte ne posledio Tita, pregovarao sa Vučićem i obustavio protest i optužila ga da suštinski nije prava opozicija. E sad, mene interesuje da li možemo da očekujemo jedan front, taj Srbija protiv nasilja, a drugi front, Savo Manojlović, Proglas, i neke javne ličnosti, jel? Koje možda i nisu bile tu. Ja mislim da, ne verujem da će oni cepati taj drugi blok, da će oni ili neće ići, ili će ići zajedno. Prosto ne znam kakve bi im bile šanse i kakav bi bio smisao pravljenja tu sad još jedne građanske kolone, kad su jedva uspeli da se sklope, sad da se ne raspadnu. Pa znam, ali ako se ne slažu, pa, ne slažu se, nismo mi tu videli neko veće neslaganje, osim te jedne Marinikine izjave i tog nekog, posle toga, vrlo pomirljivog od Sava Manojlovića reagovanja na to. Ne mislim da je tu sad moguće neko veliko formiranje dve kolone. Vidjet ćemo da li će novi DSS ostati pri tome da ide zajedno, da se priključuje Srbiji protiv nasilja. Da, i da li će imati ono, jer ja mislim da bi možda za njih bilo bolje da on ostane posebno, da, jer on ima stvarno neke, da kažem, možda desnije i više tako nacionalno opredeljene glasače kojima smetaju neki tu i Srbija protiv nasilja, koji možda ne bi glasali za njih ako su oni u istoj koloni tu. Ako se priča o velikim državnim temama, oni svakako tu nemaju mnogo dodirnih tačaka
stranka, Miloš Jovanović, recimo Dobrica Veselinović, tako? Da. Ako pričamo o kanalizaciji, možda bi se i složio. A interesuje me ovo isto što sam pitala Roberta. Jel vidiš nekoliko kolona opozicije, vidiš jednu kolonu opozicije, jel vidiš još nekoliko kolonica? Ne vidim ništa, ali ono što sasvim sigurno znam jeste previše aktera, previše sujete i tvrdo kažem, to je meni idealan scenarijo za haos koji će nastati, jer ono što mene vrlo zanima jeste jednog dana eventualno ako dođu recimo na vlast. Šta će biti sa recimo projektima poput EXPA, poput recimo neke druge stvari. Znate kako to izgledalo 90. godina kad je SP uzeo u Beogradu, tako? Onda Republika ne da apsolutno nikakve pare lokalu, onda smo, mi smo imali, ostali smo bez gradskog saobraćaja, pa su kakvi svi autobusi polovnjaci iz Srbije došli da prevoze po Srbiji, pa smo onda imali one linijske taksiste. To se pretvorilo u jedan suštinski haos. Znate kako? Ja, kažem, previše aktera, prevelika očekivanja i previše sujete, što je sasvim očekivano za naš narod. Ono što meni nije jasno, recimo, da nisu uspeli da opozicija da se rebrendira. Mislim, imali su prošle godine toliku energiju, pravo da vam kažem, i mogli su da iskoriste tu energiju, mogli su da artikulišu i da postavljaju uslove, otišli su na letovanje, otprilike nastavit ćemo u septembru u dobroj volji, toliku energiju da su potpuno uglupro proćerdali, pravo da vam kažem, to treba neko da se bavi time, jer oni su mogli da tada postavljaju ozbiljne uslove i mislim da je što je najinteresantnije da bi oni i dobili većinu tih stvari da bi bila ispunjena. Ali znate kako, ja polazim od toga da u Srbiji ne možemo da glasamo samo da li je za predsjednika ili protiv predsjednika. Nažalost, sve se svodi na to. Meni nije jasno kako ta opozicija nije spremna u stanju da izvadi jednog lidera, da li je to lider za budućnost. Možda oni ne dobiju ove izbore, ali će dobiti sljedeće izbore. Znate kako, politika je dugotrajna, tako da kažem, veština i u Srbiji je politika najsigurniji, ili tako, biznis. Ko je još izašao iz politike, ko nije morao, pa imamo, to kad priča, spominjete Čedu, recimo, ja ću da dotaknem se, recimo, Šešelja, sećate se nekada Karloba, Karlovac, Virovitica, sad smo došli do Briksa i ostalih tema, to je ovo apsolutno. Pa ne, ali meni je to pravo da vam kažem, znate, mislim, kada oni to promene te svoje mantre po buku novo delo i kaže... I Šešelja smo zaboravili, jer možemo i njega da očekujemo, a? Pa ne znam, pravo da vam kažem, koliko će on toga da dovede tamo iz Batajnice i onih prigradskih naselja, pravo da vam kažem, i te ljude koji su bili glasali za njega, otišli su u inostranstvu, živi glavnom. Vidite, recimo, Šešelja potencijalno u pokretu okupljenom oko SNS-a? Pa možda on neće biti direktno tu uključen, ali sasvim sigurno je moguće da on, recimo, negde zbog nekog svog nasljeđa ili nekih svojih, možda da kažem, deljenja nekih istih, da kažem, vizija, da apsolutno radi za SNS, ali ne mora on apsolutno da bude uključen u to. Recimo, spomenuli ste malo pre SPS, kada pričamo, previremo, da kažem, preispitujemo tu srpsku politiku. Kako je SPS prepolovljen, ili tako? Šta je danas politika SPS-a? Da li mi možemo da definišemo zašto neko glasa za SPS, zašto ne glasa? Šta, socijalna pravda ili, ne znam, uzvišeni neki ciljevi od toga, mi više nismo ona zemlja, danas je, pravno kažem, jedan surovi kapitalizam, ili tako, ovde vlada? Kako mi uopšte danas odlučujemo za koga glasamo? To je suština... To je suštinsko pitanje. Pa to je suština svega, mislim, evo, ajde ovako... Vučića ili sam protiv Vučića. Ako sam protiv Vučića, automatski sam protiv EXPA, automatski sam protiv autoputa, automatski sam, znate kako mislim, to mislim da bi Srbija izgubila suštinski strašno, strašno puno vremena. Ja ne kažem da neko treba da glasa za ovog ili za onoga, ali mi smo takvi, znači ne postoje sivo, ili je crno ili je belo i otprilike što kažem, mislim, spominjete Čedu, to me onako baš onako malo možda i uznemirilo. Je li moguće da mi kao društvo ni malo nismo evoluirali umeđu vremenu? Što vas je uznemirilo to? Pa ne sam Čeda, ne pričam ja, ali kažem, da li je, mi moramo... Ne, nego mi je formulacija, spominjate Čedu, to me baš uznemirilo. Pa ne, ali da li ceo moj život, ja ovako polazim od sebe, da li ceo moj život mora da bude apsolutno uokviren u jedne tiste likove? A što vas nije uznemirilo Dačića kad pominjem? Pa dobro, je li on uznemirao? Pa i on je ceo važno. Mene uznemirava, ja volim Ameriku, recimo, mene uznemirava što velika američka nacija, evo, za ovoliko godina nije iznedrila ništa drugo nego dva čoveka. Dva starca, ali tako nisam teo baš da to kažem, ali to je... I Putin je u cvetu mladosti. O njemu ne bi komentarisao stvarno ništa, ali njih dvojica su stvarno, ako ta Amerika koja je izrodila
takve genijalce u ekonomiji, u nauci, u umetnosti, u filmu. Bajdena opet. Vrti se opet oko Trumpa i Bajdena. To je vrlo slično ovome što mi pričamo. I mi tu sad... Mlade su podobno... Samo što kod nas su mlađi počeli i Čeda i Dači. Pa ne, ali nekada... Bili su nekada. Ali nekako odbijam da ceo moj život bude, da kažem, u okvirnim tim jednim istim likovima. Pa znate kako, valjda sam napredovo. I ja imam dovoljno godina da dobijem... Stižu moja deca, šta je, oni isto, mislim, treba da se bave time. Ima mnogo novih ljudi na... Ima nešto, nismo stali da artikališu. Ali da se vratimo u glavni grad. Kolega je u pravu, opet s druge strane imamo te dve zemlje s kojima nas često upoređuju po načinu vladavine, Mađarska Orbanova i Erdoganova Turska, gde su glavni gradovi u rukama opozicije. I te zemlje funkcionišu. Mislim, bio sam nedavno i u Budimpešti i u Istanbulu i ne vidi se da tu sad gradonačelnik, ne znam, nešto baš radi protiv države ili država protiv, da. Videli smo, bio je gradonačelnik Budimpešte, taj zeleni ovde u Beogradu, ono nije ga primila vlast, primila ga je opozicija, što je, ajde, možda i očekivano, ali ti gradovi funkcionišu. Mislim, bio je baš na Trgu heroja, kad smo mi bili za to sretenje, famozno u Budimpešti bio ogromna miting opozicija, sve je bilo besprekorno organizovano, metrom su ljudi išli, ljudi su dočekivali već u metrostanici u žutim prsucima redari, nije se sad videla tu neka diskrepancija. Kod nas, nažalost, je to, ako se setimo zaista i tih 90-ih, kako tu onda nastaju blokade s jednog nivoa na drugi, to je baš problematično. Danas Srpski telegraf piše o poruci Aleksandra Vučića bahatim foteljašima, uoči formiranja vlade i ponovljenih izbora konstituisanja vlasti u Beogradu, uveliko se radi na spisku funkcionera koji će ostati bez fotelja. Metla će da radi na svim nivoima vlasti, a najviše među bahatim partijskim foteljašima na lokalu, direktorima i drugim rukovodiocima u javnim preduzećima, kod kojih su izostali rezultati jer su se otuđili od građana i uljuljkali na funkcijama na kojima su isključivo zbog poverenja koje u narodu uživa predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Svačiji rad je pod lupom i svi koji imaju propuste i nisu postigli očekivane rezultate, koji su se bahatili umjesto da su radili ono za što ih plaćaju građani, mogu da se pakuju. Sledi ozbiljna čistka stranačkih funkcionera, a prvi na udaru su direktori velikih državnih sistema, ali i onih javnih preduzeća čija rukovodstva barataju sa ogromnim budžetima. I dakle, nije ništa neobično u ljudskoj psihologiji, dakle, dobio sam fotelju, to je moje, je li tako? Ali ovu priču slušamo Jovana svaki put. Tako je. Kad se formira vlada. Sad sam to baš htjela da pitam. Dakle, da li je i Vučiću negde, jer ja sećam i pre 10 godina kad sam ja radila razgovor sa njim, sećam se da sam tada mu postavila pitanje, jer mi je to bilo čudno. Dakle, ko ide iza vas u toj širokoj koloni i ko vama čuva leđa? I ta priča o čuvanju leđa i tome da je on isturen, ga prati od samog početka. Neko će reći, pa da, sam je to hteo. Drugi će reći, pa nema mnogo ni izbora. Dakle, ali kada gledamo političku situaciju danas, izbore u Beogradu, da Aleksandar Vučić nije na listi, recimo, odnosno da ta koalicija ne nosi ime Aleksandra Vučića. Kolike su zapravo šanse SNS-a? Prosto, on je delimično kriv zbog tog sistema koji je stvorio. Ti svi neki funkcioneri koji se boje da li će ostati na funkcijama, misle da umjesto nekim stvarnim radom, jer ja mislim da je najveća podrška Vučiću ako neko radi svoj posao dobro. I ako neki građan kaže, vidiš, ovaj čovjek dobro uradio, asfaltirao put, ministar je nešto dobro organizovao, direktor javnog preduzeća, a oni, meni se bar čini, gledajući društvene mreže njihove, kao da to nadoknađuju nekim dodvoravanjem njemu i nekim neprekidnim odbranom njega. Šapić je naravno drugačiji, on je iz totalno druge priče. Zato što on kaže, ja njega ne zovem, on je mene postavio ovde da ja radim posao i ja radim svoj posao najbolje što umem i nemam nijedan razlog da ga pitam i da ga zivkam, da ga maltretiram za svaku sitnicu. I ja to verujem. Da je njegov stav jasan. Jeste. Kod dobrog dela drugih se stalno tu, ok, znam da nemam neke rezultate, ali sad ću ja par nekih parola da bubnem na društvene mreže i ako neko, ne znam, nešto napadne predsjednika, ja ću da ga branim i to će biti dovoljno da meni se progleda kroz prste i da prođem još jedan. Tako mi deluje. Ja mislim da svako ko radi neki posao iza
vlast, a i za zemlju, u krajnjoj liniji, ja mislim da svi mi ovde treba da radimo, kogod nešto radi, na neku dobrobit zemlje, ako se bavimo čime god, društva, zaštitom prirodne životne sredine, zaštitom kulturne baštine, ono o čemu smo pričali posle moje i tvoje emisije pre mesec dana. Je se javio neko za dvorac? Da, da. Stvarno? Da, da. Bukvalno posle te emisije nekoliko poziva, sad da ne govorim tačne podatke, kad nova vlada bude formirana, bit će konkretnije iz ministarstava i napravljen neki mehanizam. A da ispričaj, molim te. Ne mogu sada da kažem. Da ispričaš ko te zvao, nego da ispričamo o čemu smo pričali. Mi smo razgovarali ovdje, ne znam ni sam što sam ja to pomenuo, sad su ljudi mislili da to neka velika organizacija iz toga stoji, da mislim da mora da se uključi premijer Orban i predsednik Vučić u rešavanje pitanja dvoraca u Vojvodini. A pričali smo kako postoji u stvari onaj lanac Rilenča to u svetu koji je napravio od dvoraca tih polunapuštenih su napravili najluksuzniji hotelski lanac. I kako to kod nas ide jako sporo, ima tih 118 dvoraca pod zaštitom koji su, nažalost, veliki broj njih je zapušten, vlasnička struktura je nedovoljno jasna. Ja sam tu negde pozvao, zavapio, pošto se bavim tom temom već 3 godine, za to neko angažovanje Orbana, pošto zbog mađarske nasleđe i interesa i Vučića zbog svog autoriteta oko toga i prodrmali su se neke strukture. Ja se nadam da će to dati rezultata, ali evo dokaz je da javna reč ima smisla. Moj prijatelj koji je već 10 godina pokušao da napravi muzej u saradnji sa državom u Sremske Kamenice, znači pravi izložbe se odrede i kaže nađite mi neki prostor u Petrovaradinu, ima prostor onoliko. Jeste. Znači on je stvarno prvoklasan kolekcionar i za tu nacionalnu našu vojvođansku istoriju nema šta nije skupio. Jedno na Petrovaradinu, one neke slikarske kolonije, ateljeji. Samo da mu daju prostor, on će sve sam da organizuje, ljudi će doći da vide nešto. Ne dolaze ljudi da kažu lepi Petrovaradin, slikaju se i dodatno. Da, često ste bez sluha i onda te kad neko tako glasno, ovako gleda da emisiji... Tako, evo, u Novom Sadu očekuju da ti napraviš taj problem. Kao da znaš, kad završiš dvorce, pređi na to. 5% ako se ostvari toga što pričamo ovde, hoću da kažem, i onda ti rezultati su najveća odbrana svakoga. A ne to da li ćemo se sad on i ja uvlačiti nekog ili nećemo, nego da li smo nešto uradili. I to čeka novu vladu. Sve čeka novu vladu. E, dobro, dakle, imamo mi vremena da pričamo o izborima u Beogradu, ali negde mi se čini Šapić, kako je rekao gostujući ovde u emisiji, da je taj 28. najrealniji. Mislim da je to neki datum koji je zakucan, o kojem ćemo pričati, mislim, koji ćemo imati da kao datum novih izbora u Beogradu. Mene moje novinarsko iskustvo naučilo da ništa ne prihvatam zdravo za gotovo. Ono što bi dodao vezano za Šapić, on je sportista i on ima izuzetno taj, da kažem, razvijen integritet, a ne kažem predatorski, jel tako? On je bio vrhunski sportista, nije on čekao da mu ovaj sa klupe pokaže uradi to i to. On je, znači, jednostavno proaktivna osoba i tako se ponaša i u politici. I to je ono kad pričamo o tome, znači, vrlo je malo, nažalost, ljudi koji su sposobni da preuzmu odgovornost, artikulišu i da donesu rezultate. A malo pre kad si pominjao Šapića, rekao si nešto što mi je baš zaparalo uši i rekao, ajde, preskočit ću, ali hoću da se vratim. Dakle, kad kažeš njega su baš volili dok je bio na opštini na Beograd, ti pričaš sada o delu onih koji su opozicioni glasači i koji su u stvari Šapića volili kao predsednika opštine Novi Beograd. I ne može se reći da imaju realnih razloga zašto ti isti koji su tada voleli Šapića, koji isti kao i danas, ga ne vole samo zato što je u SNS-u. Ima i toga, sigurno. Ima i toga, ali evo, uvek u februaru, kada je godišnica ovog otmice voza u Štrpcima, se setimo toga, Šapić je na moju inicijativu postavio tablu na Novom Beogradu, na zgradi u kojoj je živeo Toma Buzov, to je jedini putnik iz voza, koji nije bio Bošnjak, musliman, i koji je ubijen, jer se pobunio što odvode te ljude. I zaista je učinio, oficir je na penziji, učinio je herojski gest, i Šapić je bez razmišljanja, kada sam mu ja to predložio, krenuo telefon, pozvao pravnu službu, i za nedelju dana je tabla, ta bila postavljena, znači nešto što možda čak ni ne odgovara njegovim nekim izrazitim nacionalnim preferencijama, o kako on sebe predstavlja, ali to
to što kaže kolega, on je sportista, on ako je procenio u momentu da je to fair. Ali to je društveno odgovoran gest. Znači, on nije dobio zbog toga glasače. Ne, on je čak možda izgubio neke glasače nacionalno opredeljenje zbog toga. To govori koliko je neko velik, koliko je sposoban da izađe iz svog nekih ličnih interesa. Ja to uvijek pomenem, bez obzira što sad je, recimo, su Dobrica Veselinović organizovao, što je isto lepo, neku vrstu komemoracije ispred te table, ali ja uvek podsjetim da je upravo on, kao tada predsjednik opštine Novi Beograd, tu tablu postavio. Nisu to bili samo opoziciju opredeljenim biračima. Meni su pričali, ne znam, prijateljice koje žive na Novom Beogradu iz marketinške agencije, iz firmi. Neki život, taksista mi priča da im je postavio mobilne toalete pored taksi stanica, da ne bi, ne znam, morali da idu tamo iza kuće i tako dalje. Znači, to je nešto što je on. E sad, u Beogradu, to je veći, komplikovaniji. Ali evo, samo uzmemo vrtiće, je li tako? Hajde da uzmemo, mislim, ima mnogo stvari koje su na nivou, mislim, iznenađenje je u tom momentu bio Novi Beograd, zato što on tad suštinski bio opozicija, a radio dobre stvari. Dakle, on je i za penzionere, i za decu organizovao tada po opštini Novi Beograd i sećam se, stvarno su ga svi hvalili. Pogledaj njega kako on u ovim okolnostima, nije lako biti opozicija u Beogradu. I tako je i na onim izborima kada je opozicija bojkotovala 2020. Tako je prošao i na nivoima, on je prošao u Novom Sadu, lokalne izbore, i on prošao cenzus u Novom Sadu gde nije postojao, ono, bukvalno u smislu organizacije. Recimo, kad bi imao dobrog savjetnika za medije, mislim da bi imao mnogo, mnogo bolje rako. Prično je zatvoren, da kažem, nije taj... On je malo krut, mislim, mi kad pričamo nešto, ja mu predložim, ne znam, nešto, ona šetnja sa ambasadorima koju redovno radim u Novom Sadu sa novosadskim gradonačelnikom, on kaže, to nije moj cup of tea, ne znam, ne dopada mu se toga. I kad pričamo evo sada da kažem šta nas odlučuje, o čemu ćemo da glasamo. Evo recimo, imam prostor gde bi mogli neverovatno svi da dobiju, to je recimo neko da napravi neku ideju, akciju čišćenja Srbije. Podavili smo se u đubretu. Ljudi, evo, skoro sam bio u Smederevu, na ulazu u Smederevu. Sećam se, pre 15 godina smo čistili Srbiju, ništa nismo uradili. To, ja ne znam. Sećam se da su to bili najveći budžeti, malo se očisti. Promotivni, da. Pa ne, ali evo, ne moram da čiste, ali za početak da kažu, nauče decu da ne bacu i da kažu, da na taj način dokažemo da volimo Srbiju. Od tog velikog politikanstva mi gubimo, pravo da kažem, vrlo bitne male stvari i koje će nas tići za 50 godina. E, a kad kažete veliko politikanstvo, dakle, ono što je... Ono što je vest koja je potpuno neverovatna jeste ova izjava Medvedeva. Mislim, nama je to svima kao... Mi volimo Rusiju, ali kada koncept Ukrajina nije Rusija, mora zauvek da nestane. Kako kaže, teritorije na obale Dnjepra su deo ruskih strateških i istorijskih granica. Rusija treba da radi na tome da istorijski delovi zemlje budu vraćeni kući. To kaže zamenik predsjednika Ruskog saveta bezbednosti. Dakle, idemo probni, balon se pušta, pa će onda iza njega i ostali. Jel možemo mi da zamislimo ujedinjenje ponovo SSSR-a? Ne, je li to ideja Putinova? Ne, mi se prvo pod broj jedan Medvedev influencer, ja ne znam čim se taj čovjek više bavi, osim što ono šalje poruke da će potopiti Veliku Britaniju sa nekim nuklearnim torpedom, neka tajna oružja, prvo to je potpuno neozbiljno, ruska vojska možda pre 2 godine imala šansu da izađe na granice Dnjepra, pravo da vam kažem sada vrlo malo, ali meni je više to... Kad ste rekli, kažete, mi volimo Ruse, mi smo možda osjetljivi, imamo neke emocije Rusima, ja ne verujem da srpski narod preterano nešto voli Ruse, ali to ne znači da ne treba da volimo Ukrajince, je li tako, pravo da vam kažem, mislim, to je po meni jedna slovenska, je li tako, tragedija sa kojom imamo, pravo da vam kažem, posla. A što se tiče Rusije, ja iskoristit ću priliku to da kažem, sa svakim danom rata Rusija je sve dalje i dalje od Srbije. Sve ovo što se dešava kod nas u regionu, evo juče otvorena ova, je li tako, nova baza u Albaniji, znači NATO avioni obično lete oko Srbije, šalju poruku. Znate kako, mi bojim se da ćemo zbog te Rusije plaćati veliku, veliku, pravo da vam kažem, cenu. I sa svakim danom rata, kad kažem da je Rusija sve dalje, Rusije ne mogu da dođu do Pridnjestrovlja, gde imaju svoj narod i svoju vojsku, je li tako? Kako će da dođu s jednog dana do Srbije? I mislim da to igranje, da kažem, na tu kartu emocije nije dobro. Treba da budemo onako, da kažem, prilično hladni, razložni i da vidimo na koju stranu želimo da idemo. Bojim se da Rusi neće moći da nam pomognu ni oko Kosova, možda ne eventualno tamo administratorni Ujedinjenim nacijama, ali ne zaboravite, oni su anektirali Krim po principu kako su nama uzeli Kosovo i kako će onda taj nama neko da... To je realnost.
Mislim, ja ne znam sad o kakvim mi emocijama govorimo. Ja sam vremeno bio u Rusiji, iskreno da kažem, ja sam bio iznenađen, jer kad sam pitao, mislio sam da će svi kad ja... Da oni kažu, dođem, ja sam iz Srbije, kažem, znate, mi smo iz Srbije, oni kažu, jao, vi ste oni mali, kao što Putin tako govori u ovom zadnjem intervju. Tamo ljudi ne znaju ni ko smo, ni šta smo, ni gde se nalazimo, da li je to neka pokrajina u Sibiru. A što se tiče formiranja bivšeg Sovjetskog saveza, pa kako, evo, Jermin je izlazio tako iz onog ugovora, mislim. Rusija je, nažalost, izgubila strašno puno... Ma ne, ovo je još gore, ovo je carska Rusija, dakle, istorijski delovi Rusije vratit će se... A da li, pa sljedeći tweet će onda biti posvećen tome, prilike da vraća, ali tako i ovu Aljasku, mislim. Pa da, i ponovo zarati sa Japancima kao pre 120 godina. Pre 1904. da. Vi možete silom nuklearnog oružja sve, ili nekog oružja, ali kako vi sad... Ako ste jedini koji ga ima. Da, i to. A tih 40 miliona Ukrajinaca kojima ste vi naneli ovo što im nanosite dve godine, koliko će proći decenija, pa možda i vekova, da se tu normalizuju odnosi posle svega? Mislim, vidimo i ovo gazu i Izrael. Prosto kada padne krv i kada padne toliko krvi i kada je neko toliko slabiji, bez obzira na pomoć Zapada i nekoga napada, to možete vi da dođete tamo i da proterate sve te ljude i da imate onda neku praznu zemlju koju ćete nazvati delom carske Rusije, ali mislim, svi znamo da to... Mislim, vraćanje na tu praistoriju, znači ljudi, to je toliko neozbiljno, valjda društvo ide napred, jel tako, sada da se vraćamo nazad, mislim, i da se dodam vezom za Rusiju. Pa znam, ali svi se vraćaju u praistoriju. Dakle, evo, juče... Amerikanci se ne vraćaju, zato što Amerikanci nemaju osjećaj za istoriju. Ali juče, kada je predsjednik stavio u onaj video koji je pustio na Instagram šta pišu neki mediji tu po regionu. Dakle, tu su potpuno neverovatne formulacije koje, uopšte nije bitno da li ste protiv Srbije ili ste protiv Vučića. Dakle, ideja za onakvim rečnikom, najgori, ne znam, diktatori prošlog veka nisu otprilike ravni Vučiću. Svi se uvek vraćaju da bi te unizili i vraćaju se u tu neku daleku prošlost. Evo sad ću da kažem, to je politika. Juče sam bio slučajno u Rijeci, baš, i 10 ljudi s kojima smo razgovarali, svi su tražili telefon, bio s nekim prijateljima. E, dolazimo u Beograd, hoćemo da vidimo li to stvarno toliko dobro. Jao, jeste bili prije vaše, kažem, ja se vidim, ja tu muziku ne slušam, nisam iz toga da kažem, iz te niše. Svi su, znate kako, kad vi pričate s ljudima običnim, oni su svi apsolutno, čak i Slovenci su jugonostalgični, mislim, to je prosto nevjerojatno. Pa naravno, ne, mislim, pazite, Slovenija se dosta promenila, Slovenija je recimo otišla najdalje, evo sad u Sloveniji, gradovi se prazno, oni se vraćaju na seoska gazdinstva, ali tamo su shvatili da je tamo kvalitet života, a u gradove dolaze sada recimo Turci iz Makedonije, dolaze Albanci, znači popunjavaju taj prostor. Vi kad pričate s ljudima, evo kažem, juč sam bio tamo, znači oni su svi, ja Beograd, imam familiju ovdje, imam onda, mislim, ali to je politika, znate, mislim, to je jednostavno, pogledajte primjer... Znam, a ko pravi ovaj narativ, dakle, ko pravi ovaj narativ u medijima regionalnim, a koji prenosi i deo opozicionih ovdje, zgrozio region zapaljivim nastupom, podsjetio na neke od najgorih diktatora. Dakle, kome odgovara ta vrsta narativa kada je reč o rukovodstvu Srbije? Pa to su sitne ono strasti, da vam kažem nešto, mislim, čime ćete vi da, evo recimo, pogledate Bosnu i Hercegovinu gde nisu u stanju u federaciji da nađu svoj put i onda šta je njihov put, pravo da vam kažem, njih u Sarajevu drži mržnja prema Republici Srpskoj, mislim, i to tako ide, pravo da vam kažem, u krug Hrvati ćute pametno, njima je centar Zagreba, ali tako, apsolutno, sve i sja, i oni idu u tom pravcu, samo što oni, da kažem, imaju samo možda tu možda latinsku namazanost, pa tako ćute, ne bodu nikome prst u oko. Znate kako, takav smo region, takvi smo svi mi narodi, mislim, i postoji već velika ta, da kažem, mreža tih nevladinih organizacija koje suštinski funkcionišu samo tako što će da udare po tim nekim, da kažem, starim ciljevima, carim metama. Mislim, i kad spominju Vučića kao diktator, vjerojatno to je neko, da kažem, nasljeđe prošlosti. Ali evo, kad pričamo, recimo sad, pa malo što sam rekao Šešelj, Aleksandar Vučić je mogao da ostane u toj radikalskoj priči, pitanje je pravo da kažem gde bi stigao i šta bi bilo, ili tako, čovjek je shvatio da svet ide negde nekim drugim pravcem, našao je zajednički jezik sa Amerikancima koji su umalo ga nisu ubili, tako kad su bombardovali vladu Srbije, trebao je da ima intervju one noći kad je bombardovan, ili tako, RTS, znači i on je našao pravo, shvatio da apsolutno mora da gleda u budućnost, da je ostao u toj radikalskoj priči, a pogledajte kako su završili radikali, nestali su, istopili se kao, da kažem, snegu proleće.
ili gledate napred, ali nažalost u ovom regionu dosta ljudi gleda samo... Ali u stvari vi mislite da ovaj narativ kod pojedinih potiče iz... iz tog radikalskog doba njegovog. To je to sve nasleđe tih, da kažem nešto, tih nesrećnih godina. Kad te ne volim, onda kažem, a, znam šta si radio u srednjoj školi. Pa mislim, uvek će ti da izvuku, uvek će da izvuku nešto, jel tako? Ali ja imam isti utisak, to je potpuno paralelni verazum. Vi kad vidite, ljudi normalno, i u Sarajevo, i u Rijeci, i gde god sam bio, to kao da niko ne čita te njihove novine, kao da to nema nikakvog uticaja, kao i kod nas. I mi ne zaostajemo često u nekim naslovnim stranama, Šiptari, Ustaše i tako dalje. A kad pričaš s normalnim ljudima u Beogradu, mislim, Hrvati ili čak i Kosovari kad dođu, ma kao nikad ništa u Beogradu, mi se ružno nije desilo, super provod, super sve ovaj. Tako da mislim da to što mediji pokušavajući da se dodvore nekim, da li vlastima, da li ovim ili onim izvorima moći, da nema više toliki uticaj na običnog građana. Ja se izvinjam, imam odličan primjer. Upoznao sam u Jastrebarsko, pored Zagreba, jedan prijatelj moj tamo živi i dolazi čovjek i on kaže, vidi, ovo je Ustaša. Ja kažem sad, ko je Ustaša? Mislim, kad spominjate Srbinu, Ustaša u Hrvatskoj, ne osjeća se tako prijatno. Izlazi jedan čovjek i kaže, zdravo, ja sam Ustaša. Kaže, kakav si ti Ustaša? Pa kaže, ja sam Ustaša onog starog kola, a iz kamiona, pošto on vozi za neku tamo lokalnu firmu snabdeva, trešti Miroslav Ilić. Kažem, prijatelju, kakav si bre ti Ustaša? To ne ide jedno s drugim. Mislim, znate kako, pa to koji četnici po Srbiji, mislim, te priče, ti narativi su... Svi oni slušaju naše narodnjake i upravo na svim tim proslavama hrvatske nogometne reprezentacije koje su kao najnacionalniji predstavnici, to bukvalno... To je ona priča. Izmešaju se Thompson i naši narodnjaci. Da li Hrvati jedu mljevenci ili ćevape? Svi jedu ćevape i voli da dođu u Srbiju da probaju naš roštilj. Dosta sam razmišljao sad po regionu o tim identifikacijama. Recimo, tačno se u Crnoj Gori vidi da je crnogorska, da kažem, nacionalna identifikacija nekako u defanzivi i da je tamo srpska, od Litija pa na ovamo, u ofanzivi to Danica Crnogorčević, patriotske pesme, čije taj pristup. U Bosni Bošnjaci kao da nemaju dovoljnu identifikaciju i sad su se uhvatili tog međunarodnog islama i pričali smo ovde koliko su radikalizovani zbog Gaze i ta solidarnost njihova, taj bojkot robe brendova koji su povezani sa Izraelom i sa Jevrejima je prosto neverovatan koliko je velik, a nikada nije bilo bojkota. Evo, to ja svedočim, mi smo prodavali srpske novine na Ekavici 96. i 97. već u Sarajevo na ulici, nikada nije bilo bojkota jer je to i Srbije, a Srbi su ih, ne znam, držali u opsadi grad. Znači, to je recimo, tačno vidiš, ta srpska i muzika i sve to je nekako brojčano i po dopadljivosti, naročito mlađim generacijama, jače od nekih drugih i to dobrom delu priplavljuje i Hrvatsku, pa i Sloveniju i Crnu Goru, a Bošnjaci kao odbranu od toga su sada otišli u taj neki radikalizovani islam. Da, kad ste pomenuli muziku, imam još samo dve teme, kratko. Jel ste gledali izbor za pesmu Euroviziju? Ja nisam gledao, pošto sam bio u inostranstvu. Ali si čuo pesmu? Ali sam čuo i onda sam juče, vraćajući se u avionu, nešto gledao na društvenim mrežama i bio sam frapiran sad kakva je opet tu podela silna nastala do toga da se protesti organizuju i to 9. marta ispred RTS-a. Što kaže, 9. mart mog detinstva i 9. mart tvojeg detinstva. To je jedan od dobrih tvitova. Jeste, jeste. Ona je za to palka isto. Opozicija mog detinstva i opozicija tvojeg detinstva. Ali pa ne znam šta bih rekao, mislim to okej, nek bude tako, mislim to uvek je nešto tu oko toga i uvek je to nešto, ali ne bi ja to pretarano. Evo, to pa ko je završio i na naslovnoj strani Danasa. Pa kako ne. Pa da. Svaka reklama je dobra reklama. Tako je, tako da to je prosto deo te scene i show biznisa i ne treba to pretarano. Pa dobro, je pobedio najbolji. Pa ne, ja stvarno ne mogu da kažem niti nešto sam preteran. Niti me interesuje. Pa, ja. Interesuje me sa fenomenološke tačke, ali recimo nikad me nije interesovalo da odem. Recimo, ispratio sam sve olimpijske igre, ispratio sam razne festivale po regionu i svetu, ali me nikad nije interesovalo da odem na Eurosong
ono, to što mi interesuje, propratim na TV-u i to mi je dovoljno. Da, veruj mi, neverovatno. Da, ja sam bila, da, i stvarno je posebno. Ali to se pretvorilo u nešto drugo, pravo da vam kažem. Ja nešto to nešto ne prepoznajem, mislim, pretvorilo se u neki šlager, neku jeftinu zabavu, da li će neko reći da je to preuzela gej populacija, možda to nije pametno reći, ali ja pravo da vam kažem, ne znam, moje godine se više ne uklapaju, to niti ja pravo da vam kažem razumem to. Niti se prave to za tvoje godine. Pa, okej, dobro, ali onda nek se prave za oni što glasaju, ja da moji deci plaćam, jel tako, kredit i sve račune, pretpostavljam. Ne, ali kad ste vas već nas pitali, kažem, ja nekako sebe tu više ne vidim, mislim, da li je to, znači, sad pomerilo se za tu kategoriju tipa 16, 25 godina i da li smo mi, da kažem, stariji od toga, apsolutno vam toga. Pretpostavljam da si sad saznao ko su Breskvice i Teodora. Mogu da kažem jednu stvar, meni se većina tih stvari ne sviđa, previše te elektronske muzike, mislim i neki tih detalja, ja više ne znam ko tu peva, šta je stvarno. Breskvice nije sad u ovoj pesmi. Pa dobro, eto, super. Ja se još nešto palim na Abu i te stvari. I kad vozim kola, pustim to da mogu da pevam nešto. Pa bilo i Abe sada na Euroviziji, Beoviziji, nije ni jedno ni drugo, nego je pesma za Euroviziju. E, i jedna ozbiljna tema za kraj, sinoć je na svim portalima izašla izjava Anđele Jovanović koju je ona dala za Blic i to je danas centralna tema na njihovoj naslovnoj strani. Odbila sam da glumim sa Lečićem, onda me on tužio. Odbila sam zbog neprijatnog događaja koji sam imala sa njim, ali i onoga zašto su ga moje koleginice optuživale. Lečić traži da mu glumica plati 300.000 dinara za povredu časti i ugleda. I tamo kad smo mislili da je tema Lečića se završila s obzirom na to da je tužba koju je Danijela Štajnfeld svoje vremeno pokrenula, da je taj slučaj prosto nije bilo dovoljno dokaza i odbačen je ceo slučaj, pojavljuje se nova optužba. Da. Pa ja sad nisam ulazio u detalje, da li je ona to javno tada rekla ili je samo rekla ja ne želim da budem u toj predstavi. Ona je rekla, ne, ona je, ja mislim da je reč o Radio Mileve, scena iz Radio Mileve. Dakle, i trebalo je da sa njim glumi, pošto on bio gostujući glumac, da sa njim glumi u jednoj sceni. I onda je ona rekla da neće, a u stvari je sad u medije to izašlo zato što je on nju tužio za povredu časti i ona sad kao odgovor na pitanje kaže... Kao kad bi ti mene tužila što ja neću da dođem u tvoj jutarnji program ili ja tebe što ti nećeš da govoriš na mojoj konferenciji. Pa ti vode izbor, hoćeš da glumiš nekim ili nećeš da glumiš. Drugo je, ako ja kažem, zvala me Jovana, a ja neću kod Jovana da dođem jer je Jovana to, to i to. E onda Jovana možda me tuže. Ili ja Jovanu. U suprotnom slučaju. Ali ovako, ja stvarno ne znam, evo sad smo saznali samo zbog te tužbe. Mislim da je ona izišla tada na sva zvona i njega ispljuvala i rekla on je takav, po meni je to stvarno, ne znam, prosto on je veliki glumac i veliki umetnik i prosto mislim da i pored neke sujete i tih svih muških, da kažem, percepcija, ono, zašto tek sada, sad će se, znam kako ljudi komentarišu. To su glupe percepcije. Pa da, znam, ali ti znaš da muškarci pričaju među sobom. Muškarci bi trebalo malo da se edukuju i da ne pričaju tako među sobom. Ne, govorimo kako jeste. Je ono kao, eto, sad će žene, bukvalno ne smeš više. Ma meni tu muškarci nisu spori, nego ima mnogo žena koje kažu, pa šta si čekala do sada. Jeste, to pogotovo. I žene su tu vrlo često najmanje solidarne sa ženama žrtvama. Ali često kaže, evo, izgubit će se sav naš balkanski ili italijanski šarm, to sad kao da ne možeš nekome nešto da dobaciš ili da ne kažem nešto više. Da ne možeš nekoga da muvaš, jel? Pa da, ali na jedan način, koji je deo mentaliteta, koji je nekad smatran, znaš, menjaju se stvari društvene prihvatljivosti. 70-ih i 80-ih, je li tako? To se po firmama pušilo, pio se konjak, švalerali su se, najnormalnije je to bilo. Štipkali, pipkali, pa vidimo po našim serijama, pa je trebalo bi sve da ih zabranimo. Bukvalno, niko to nije postavljao pitanje. Danas, ja sam isto za to da se maksimalno svaka žrtva, pogotovo žene u tim situacijama zaštite, ali da se u toj nekoj političkoj korektnosti ne ode u totalnu krajnost koju će onda koristiti njeni neprijatelji da bi ismejavali. Ja mrzim kad čujem pljuvanje po političkoj korektnosti, eto sad moraš svakome, ne znam, LGBT osobi ili obojenu. Znači, zašto onda neprijatelji ljudskih prava to koriste i kaže pogledajte u kakav su fašizam otišli i onda se to obesmisli.
Prosto mislim da treba imati meru, da ne, znači ne, ako kaže žena, ako neće da glumi s njim, neće, doviđenja, misliš, šta ima da je tužiš? Ali onda dolazimo do medija, zašto je to glavna tema? Ja znam da je Blic bio nekada mnogo ozbiljna novina koja je imala, bila je sjajno obavešten, imao je sjajne, tako da kažem, novinari, imao je dobre informacije, čak i neke analize, pravo da vam kažem, čak mi često u politici smo bili onako, da kažem, žalosti što nemamo tu slobodu, tako da kažem, tog izražavanja. Meni to nije tema broj jedan za naslovnu stranu. Možda su oni pokrenuli onda još ove... Ali to je urednička... Ali vraćamo se na senzacionalizam, da većina medija... Ali nije ovde ništa senzacionalno. Dakle, oni se i tekako... Blic je pokrenuo velike teme. Dakle, Blic je taj koji je pokrenuo temu... Ja bih samo volio da... Apsolutno, Milena Radulović, Ive Ilinčić. I ovo smo isto saznali iz Blica. Mislim, ne bih ja tu... to je sad muški taj razgovor. Ne, ovo govorim apsolutno, isključivo iz ugla profesije moje. Znači, znate kako, neko, pre nego što se neko... Čekajte, ja kao žena kažem da neću da se nađem u istom kadru sa nekim, zato što sam sa njim imala neku predistoriju gde je meni bilo neugodno na temu muško-ženskih odnosa. I on mene tuži. I mene zovu novinari da me pitaju zašto me je tužio. I ja kažem, tu nema senzacionalizma, dakle, to se njoj desilo. Ali dok se ne donese, da kažem, taj neki, ja bih samo očekivao da se donese taj, da kažem, neki, uslovno rečeno, sudska presuda, pa da vidimo da li ovako ili onako, mislim, jednostavno, daleko bilo, ja smatram da sam... Pa znači, ne bi trebalo, recimo, da pričamo o Aleksiću u medijima. Na osnovu... Ali ovdje je on to inicirao. Ali mislim da su to malo dva različita nivoa. Što je sad ponovo raspirivao. Uopšte nije morao da je tuži i zaboravili bi i ta glumica bi zaboravila da je odbila i sve. Pa čak i da nije lična imala iskustva. Osta to bi ostalo na nivou te serije, to uopšte ne bi otišlo u javnost. Da, on nije tužio. Znači, on je svojom tužbom to trigerovao, ali... Čak i da nije imala lično iskustvo, meni se ne dopada tvoj stav, ono ja sad neke ljude koji su bili u tvojoj emisiji ovde, nepristojni, ja im se ne bi javio u životu, iako meni nisu ništa loše učinili, zašto mi se ne dopada, kako su se ponašali prema tebi ili nekom drugom. Jeste, ali svako ko gostuje ovde kaže s kim ću da budem. E, nemoj sa njim, on mi se ne sviđa ili nemoj sa njom. Dakle, svako ima prava na dobar izbor. Ja moram da kažem da to uglavnom nikad ne pitam i da me nikad niste razočarali da sam uvijek imao normalne ljude, po mojim standardima normalne ljude, kao sagovornike. Ne, da, kažem što, imam dve čerke, ja sam tu vrlo osjetljiv, mi smo djeca vrlo mala, i hoću da kažem, vrlo se bojažni prema svakoj takoj, pravo da kažem, mogućnosti, i učim ja moju suprugu, kažem, ti se to profiltiraj, pa meni onako serviraj da ja ne budem, pravo da kažem, ono da me nešto ne uznemiri, da ne probam ja da objašnjevam kome šta i kako. Hoću da kažem, očekivao bi da se nešto slegne i da onda na osnovu toga nekako pravo da vam kažem, jer ne možemo od svega, bojim se da klasičan, prosječan čitalac nije u stanju više da isprati u tom moru tih, da kažem, informacija i da često ljudi ni ne dožive, da kažem, i ne sačekaju taj kraj, neki post festum i da kažu, evo, mi smo iz ovoga naučili i mi smo na osnovu toga ćemo biti bolje društvo, zaštitili smo jednu ženu, zaštitili smo neke tako žene. Ali ovde se sleglo već, ovde se sleglo dve godine i on je nekom svojom sujetom, što mu je vjerojatno bila povređena glumačka sujeta, da neka mlada, neiskusna koleginica odbija da igra s njim, ponovo raspalio tu vatru. Je li tako? Ovde nije niko sad počeo da ponovo kopa da dijeli Steinfeld i šta ja znam. Tako da prosto mislim da on nije trebao da je tuži i da bi to prošlo ispod radara, apsolutno ne bi se bavili time. Mislim, pričemu, ona nije, da kažem, bilo ko, ona je iz poznate glumačke porodice, tako osoba koja ima svoj integritet. Znači, nije neki, da kažem sad, na Turči koji je željna pažnje, je li tako? Da se zbog toga. Da preko toga će eventualno sad ona da privuči neku. Kako bi uvek ženi tražimo zašto bi eventualno ona mogla da izađe u medije sa tom pričom, željna pažnja. Ali nije ona izišla, ponavljamo, on ju tužio. On ju tužio, da. Imamo veliko nepoverenje prema ženama u javnom prostoru. Što mislite to? Ja mislim da bi trebalo da bude mnogo... Recimo vi, ja nema. Ne, ja nisam rekao da imam. Ne, ja nisam rekao da imam, daleko bilo. Ne, ali ti sad jasno o čemu sam malo čas govorio? Onda možeš da zamisliš kako izgleda van kamera u 4 minuta. Ja to znam, izgleda. Ja znam da kolega uopšte niti je u tom fazonu, niti tako mislio, ali vrlo često
to tako onda ispadne, da mi muškarci stalno tražimo zašto je, to je sad u najbanalnijem smislu nosila je mini suknju pa ne znam nije šta, jel tako? Mislim da tu stvarno baš treba biti pažljiv i ja se baš trudim da merim, što mi nije svojstveno svaku reč kad kažem da ne bi prešao tu granicu. I u stvari, mislim, kada pričam uopšte o pravima danas, negde jeste, sećam Mira Bobić je gostovala ovde skoro i onda kaže napravit ćemo od današnjih muškaraca takvu atmosferu da nema ni jednog frajera. Nekad je frajer bio kada može da priđe ženi, a da se ne brine da se ne brine da će kaže nešto što će povrediti njena prava. Tako da u tom smislu razumem ja u kom... Znači, bolje su društvene mreže, mogu da editujem post, jel tako, i da vratim nešto sad ako neko ne uradi screenshot pa kaže u potrebi protiv mene. Ovde može ova veštačka inteligencija da ti preradimo šta si rekao. Mogu da kaže da ste me preznojili, ja sad... Mogu da se bavim politikom, međunarodnom politikom, ali ovo nisam nije spolio. Sve ovo lako prešao oko ovoga sad ovdje. Da, ali zato što su, ja mislim, ovo teme koje su važne i koje moramo da razumemo kao društvo. Dakle, ne želim nešto kao žena, tačka, kraj. I u krajnjoj liniji došlo je takvo vreme da se ženama danas i može da neće. Dakle, i hvala Bogu da je došlo tako vreme. Da svaka žena ima svoj integritet i da može da odluči apsolutno o čemu god hoće. Da, ali da vam kažem da ste žensko, znali biste da nekada to baš i nije bilo tako. Mislim da su se stvari promenile u poslednjih 10 godina izuzetno. Da, ali ti si u ovom studiju dobijala komentare od ljudi koji su u tašni maš uperene protiv tebe, isključivo iz razloga što si žensko. Samo zato što sam žensko. Samo zato što si žensko, da ne nabravam, ali bar jedno tri sam ja ukačio u jutarnjim programima, od ljudi koji nisu neki da su sišli s planina, nego ljudi koji ceo život sede u krugu dvojke, uglađeni, i onda odjednom iz njih izroni nešto ti valjda... Kad ih iznerviram, onda krene seksističko ponašanje. Tako je, pa dobro. To je jedini argument, mislim, onda. Da, ali to žene... Ja znam jednu moju koleginicu koja je, kad smo bile mlađe, insistirala na tome da uđe u emisiju ne preterano našminkana, ne preterano sređena, jer ako si stigla i da se isfeniraš i da se našminkaš, još ne daj Bože da obučeš kratku suknju i da se obučeš, to znači da nemaš ništa u glavi i da te ništa ne interesuje od onoga o čemu ćeš pričati. I u stvari treba da prođu godine da ti neko samopouzdanje stekneš i da prestane više taj šovinizam. Da, meni danas, mislim, svako od tih koji danas nešto mi kaže, mene to ne pogađa. Ali kad sam bila mlađa, izuzetno me je pogađalo. Ali te iznenadi, meni iznenadi kao gledalca, odakle to čoveče, pa jesi gledao neke filmove, jesi pod kamenom živeo, mislim, to se takve reči se ne izgovaraju, više to možda ono u prvim epizodama Boljeg života, ono kad dođeš tamo u firmu Ciganović, mislim, prosto ne razumem. Pa zato što kad me iznerviraš ti kao žensko, ja ću da te uvredim i da te ponizim. A sa muškarcem, ako sam možda malo hrabriji, ću možda i da uđem u neki fizički kontakt. E, to je uvek tako bilo u Srbiji i stvarno se nadam zbog toga da će se malo situacija... završavamo, gotovi smo. Hvala vam mnogo što ste bili. Hvala i stvarno. I važno je da se priče, da promenite malo. Pa dobro, ja mislim, ljudi, ja predam se sve od reda, mislim, kažem. Ne, nisam, ja sam govorio profesionalno, mislim, ja sve nešto doživljam da naslovne strane vrlo su bitne kako ljudi percepiraju trenutak u kom žive, mislim, i ja možda dolazim iz politike. Nije mama ovoga što se kockao, nego što se vadio. Da, pa zna, za kada gotovo je sada. U budućem pitama koje će biti teme na stolu. Da. Ograničavamo teme u narednom periodu. Hvala vam mnogo što stvarno o sve želite da razgovarate. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.